Dobar dan. Gledate emisiju Srbija realno, moje ime je Tamara Đurić. Na sceni drama u životu dramatično. Kako je Željko Hubač, smenjeni direktor drame Narodnog pozorišta, na pitanje gde su naši novci, upućeno upravniku Dejanu Saviću, dobio odgovor u vidu otkaza. O kažnjavanju umjesto nagrađivanju uspeha, nepotizmu i poltronstvu protiv koga su se pobunili zaposleni u ovoj instituciji. O pozorištu bez pozorišnih predstava, o narodnom ili navodnom pozorištu. Razgovarat ću sa Tanjom Andić-Rigonat, pozorišnim rediteljem, i Slobodanom Veštićem, glumcem. Dobar dan i hvala vam što ste odvojili vreme za ovaj intervju i prihvatili moj poziv. I evo, ja ću prosto reći dati dami, Slobodane, nadam se da vam nećete to zameriti. Vi ste oboje zaposleni u Narodnom pozorištu i dakle svedoci ste neposredni svega ovoga što se posljednjih dana dešava. Tanja, kako je došlo do toga da za naše uslove vrlo neuobičajeno se skoro svi zaposleni u jednoj instituciji kulture saglase i okupe oko jednog predloga da prvi čovjek, uslovno rečeno prvi upravnik te institucije, bude smenjen? Šta je uslovilo? Prvo, hvala vama što ste posvetili vreme i pažnju tako značajnom pitanju kao što je sudbina drame Narodnog pozorišta i trenutak u kojem se ta institucija od nacionalnog značaja nalazi. Mi smo rekli da nije umetnički ćutati, da nije umetnički posmatrati pasivno kako se jedna institucija, nama veoma bitna, dakle, kuća koja nije samo naša, nego kuća svih ljudi koji vole pozorište i koji shvataju koliko je umetnost važna, našla u situaciji u kojoj se nalazi i da nije u redu biti pasivan pred očiglednim urušavanjem te institucije koja je ove godine slavi u jednom posebnom, kako bih rekla, trenutku skretanja pažnje na sebi i na svoj značaj, jer ovo je 150. godina od osnivanja Narodnog pozorišta, tačnije drame Narodnog pozorišta. 150. godina, a skoro 7 meseci neće biti predstave. Da vam kažem, smena Željka Hubača zapravo otvorila je jednu Pandorinu kutiju, zato što je smenjen čovek koji je u kontinuitetu od 4 godine i to je prvi direktor drame u poslednjih ne znam koliko godina koji je imao priliku da ostvari kontinuitet od 4 godine, ostvario izuzetne rezultate zato što je umeo da pozove prave umetnike da režiraju u Narodnom pozorištu, zato što je Narodno pozorište postalo polje apsolutne kreativne slobode kako u odabiru saradnika, tako i u odabiru repertoara. Dejan Savić je u obrazloženju zašto smenjuje Željka Hubača, na što on ima pravo, da razumemo se u jednoj stvari. Upravnik Narodnog pozorišta je taj koji postavlja i smenjuje umetničke direktore sektora. Dakle, sektori nemaju svoju apsolutnu autonomiju. I po zakonu to je sve u redu. On je smenio tako Željka Hubača jer on to može. Međutim, njegovo nesavesno poslovanje, njegov greh prema umetnosti, njegov greh prema toj kući je to što je smenio uspešnog čoveka. Ko smenjuje čoveka koji je postigao toliko zahvaljujući sposobnosti da trasira estetske putanje drame u trenutku uspešnih premijera. Govorit ćemo, Tanja, govorit ćemo o tom, izvinite što vas prekidam. Izvinite, samo da kažem šta je bitno, zato što se mi nalazimo na terenu umetnosti. I nije samo povod za priču o Dejanu Saviću kako kuća ukupno funkcioniše, da li u njoj red ili nered, zato što je naša glavna dužnost je dužnost da stvaramo umetnička dela. A stvoriti atmosferu za stvaranje dobrih umetničkih dela, relevantnih, jer mi smo bitni samo ukoliko stvaramo društveno relevantnu umetnost, i smeniti čoveka koji je sve to uspeo da organizuje, zapravo je to što je najvidljivije, što je nas iniciralo da kažemo dosta, tako ne može. Da li je, Slobodane, moguće stvarati društveno relevantnu umetnost, kako Tanja kaže, u uslovima kada se u instituciji od takvog kulturnog značaja kradu nekakve papuče, stare nove, klaviri, kradu se kostimi i slične stvari, a onda vas upravnik vas sve zajedno optuži za politizaciju. Da. Pa nije moguće ni krompire praviti tako, razumete, a kamoli umetnost. Znači, ne radi se čak ovdje više ni u konceptu. Nama se bacaju klipovi pod noge kada hoćemo da napravimo običnu predstavu, bez nekakvih visokih umetničkih ambicija. Ali ono što je Željko radio posljednje 4 godine je da je pozivao reditelje koji imaju savremenu poetiku, savremenu i drugačiju estetiku, tako da su neki zahtevi bili komplikovani rediteljski. Možete misliti na koje smo mi probleme nailazili
sa takvim zahtevima. A na koje probleme? Pa to su gomila tehničkih problema o kojih će vam sigurno Željko Hubač mnogo bolje govoriti. To je borba oko svake stavke za svaku stvar koja treba u predstavi da se desi. Da li scenografija, da li kostim, da li javne nabavke, da li nije on se mešao u umetničke koncepte u tom smislu. Nismo imali tu vrstu cenzura, ali sve ostalo da. Dobro, Slobodane, ali vi se kažete imali ste mnogo problema. Vi ste od 2001. zaposleni u tom pozorištu. Tanja, vi ćete nam reći od koje godine, ne znam tačno, nijedan od tih problema nije počeo juče. Dakle, da li je posljedica svega, da li je ovo sve sada posljedica nepravovremenog reagovanja upravo vas i vaših kolega? Ne, apsolutno ne. Narodno pozorište je jedno dinamično mesto i ja mogu da ga u ovom trenutku opišem kao sat koji ne pokazuje tačno vreme. Postoji mehanizam, ali vreme koje taj sat pokazuje nije tačno. Zašto? Zato što je u Narodnom pozorištu menjale su se uprave i uvek sve kreće iz početka. Narodno pozorište imalo svojih blistavih momenata zato što su umetnici spremni da stvaraju predstave uprkos svemu. I zato što je radilo dosta talentovanih ljudi i značajnih umetnika u Narodnom pozorištu. Mi ovde pričamo o nečemu drugom. Pričamo o vrhu piramide. Pričamo o kontinuitetu koji bode oči. Znači, neke stvari vi možete da pokrenete u određenom trenutku, a da ne naiđete na prepoznavanje istih u javnosti. Ovo je trenutak koji toliko providno, slikovito i jasno oslikava sve te probleme, a na čelu Narodnog pozorišta je Dejan Savić dva puta već, razumete? On je bio upravnik Narodnog pozorišta od 2005. godine, od 2007. godine, potom je bio direktor opere, a upravnik je bio Predrag Ejdus. Da. Posle godinu dana, onda ga je nasledio Božidar Đurović, posle Božidara Đurovića došao je Dejan Savić, on je već 6 godina na čelu kuće, 4 godine valjda proveo u VD statusu, a sad već dve, ili obrnuto, dve godine. 4 godine, koliko ja znam. Znači, vi imate od 2000-te na ovamo, možemo Narodno pozorište da zamislimo kao jedan ringišpil na kojem se smenjuju upravnici. Na tom ringišpilu najčešće su Božidar Đurović i Dejan Savić najčešće bili ljudi koji su na čelu kuće, a imate direktore drame, što je vrlo bitno, koji su se, recimo, kad je Božidar Đurović bio upravnik, ili VD, tada se ovako, ja sam godinu dana bila direktor drame na poziv Predraga Ejdusa. Posle mene je to bila Ivana Dimić godinu dana. Posle nje Molina Udovički godinu dana. Posle toga Dejan Savić postaje upravnik, dolazi Spasoje Ž. Milovanović na mesto direktora drame. To je takođe uništavanje tog sektora. Dobro, Tanja, molim vas, ali našim gledalcima je važno, evo, da objasnite imena njima, nekima možda znače, nekima možda ne, ali zašto ste i vi prihvatili da budete samo godinu dana? Da budete u toj smeni. Vi jako grešite, to što nije takva interpretacija događaja. Mene je pozvao Predrag Ejdus posle odlaska Kokana Mladenovića da budem direktor drame Narodnog pozorišta i to je bila ogromna čast. A onda je mene smenio Božidar Đurović koji je nasledio Predraga Ejdusa. Razumete, tu ljude smenjuju. Ta drama Narodnog pozorišta je kao neka manekinska pista po kojoj se postavljaju direktori sektora po trenutnoj ćudi onoga koji je na čelu kuće. Po trenutnoj ćudi ili po političkom ključu, Slobodane, što biste vi rekli? Ne, u tom smislu ne bih se složio da je, što se toga tiče, politički kriterijum bitan. Ali je neka vrsta unutarnje poslušnosti bitna. Znači, tu da si ti poslušan, pokoran, da ti u okviru kuće ne praviš veliki problem upravo i pozorišta, tako da se nekako održava jedan privid da sve funkcioniše normalno, da se predstave odigravaju, a evo čuli ste, mi ih igramo uprko svemu i ponekada po svaku cenu. I to je nešto što publika ne može da vidi. A pošto to traje dugo, pitali ste me malo pre, evo ja sam od 2001. tamo, to traje dugo i ovo sada što gledamo, to je metastaza. Ovo sada što vidite na fotografije, kako izgledaju naši fundusi, gde se drže kostimi i o čemu pričaju. I to famozna kada u kojoj se peru kostimi, farbaju, dobro da. To je nešto što je samo vrh ledenog brega. Smena Hubača je umetnički nama neprihvatljiv postupak, jer mi kao umetnici prvo reagujemo na to. Ali onda se otvorila ta Pandorina kutija, pa smo videli da i drugi sektori nisu zadovoljni. Podsjetit ću vas, 2014. je balet bio u štrajku.
Zašto? Vidite, balet sada nije se, recimo, u prvom, da kažemo, talas u prvom trenutku pridružio. Kako to vi razumete? A ljudi se plaše, znate, nije to tako jednostavno. Pa evo, ja kad sam bio u situaciji da dam intervju u kome sam govorio nepovoljno gospodinu Saviću, to je bio taj njegov prvi mandat, odmah sam pozvan. Direktno, onako, jutro je bilo, ja sa bebom, ovako, izvolite, dođite odmah u kancelariju, malo staljinistički. Prva rečenica, kako možete da ujedate ruku koja vas hrani, kako ja smem da napadam ugled Narodnog pozorišta. Sečete grad na koji sedite, jel? Da, jer sam ja kritikovao njegov rad. Neko bi se posle toga jako uplašio za svoju poziciju. To je za otkaz, rečeno je. Ali pošto ja vas poštujem, onda znači vi ostajete tu, eto, igrate Hamleta, mi vas volimo, ali... Znači, ako je on meni pretio, koji sam, kako da kažem, prvak Narodnog pozorišta, igrao Hamleta u tom trenutku, šta onda može da osjeća jedan kostimograf ili garderober ili neko? A jeste tako poštovanje, po znacima navoda, Tanja, i vi doživjeli, evo, ovog tipa, mi vas volimo, ali... Doživjela sam veliko poštovanje kada sam 2. januara 2010. godine smenjena sa mesta direktora drame, posle mog novogodišnjeg kratkog intervjua za NIN u kojem sam kritikovala upravo neke pojave u Narodnom pozorištu i u našoj kulturi. Zato što ja mislim da direktor drame nije nikakav činovnik u tom pozorištu, niti je produžena ruka upravnika i da je to obavezujuće mesto prema umetnosti, prema javnosti i da direktor drame mora, baš kao što je to učinio i Željko Hubač, da govori veoma otvoreno u ime umetnosti o gorućim problemima. Evo, kad kažete treba da govori veoma otvoreno, dozvolit ćete mi samo da pročitam deo javnog pisma koje je Dejan Savić uputio javnom mnjenju. Ja sam njega pozvala, to samo želim da kažem vama, našim gledalcima također. Dakle, on je pozvan, ali nije odgovorio ni potvrdno ni odrično da će doći, iako zapravo ima obavezu po zakonu o javnom informisanju. On mora da prosledi javnosti informacije, iznese svoj stav, ali evo, on je to uradio na jedan način, upućujući ovo pismo u kome između ostalog piše: upravnička ovlašćenja po statutu Narodnog pozorišta podrazumevaju slobodu izbora saradnika. I tu nikakav zakonski prekršaj nije načinjen. O bahatosti ne može biti reči iz razloga što je sam Željko Hubač bar 3 puta do sada pismeno nudio ostavku zbog sobstvenih propusta. Poslednji put 21. aprila prošle godine, koju nisam prihvatio iz razloga što sam želeo da zaokruži vremenski i programski svoj period od 4 godine rada na tom mestu na koje sam ga lično postavio 29. avgusta 2014. Molim vas, evo, samo Dejan Savić da objasni zašto na sajtu Narodnog pozorišta ne postoji demanti koje je napisao Željko Hubač upravo povodom tih manipulacija koje Dejan Savić uporno iznosi. Naravno, vratimo se na početak. Ja sam i rekla da upravnik Narodnog pozorišta ima pravo da postavlja direktore sektora. I upravo u tome i jeste njegova odgovornost koga postavlja i na koji način smenjuje i zašto. Nađite mi čoveka koji će umeti da odgovori kako je to odgovorno postupanje prema umetnosti, jer mi pričamo o nekim višim kategorijama kad vi smenjujete uspešnog direktora sektora. Postavljate Juga Radivojevića koji vam to imenovanje vrati. Razumete? Koji je to stepen neodgovornosti? Drugo, Juga Radivojević je trebao da nasledi sezonu koju je koncipirao u umetničkom smislu Željko Hubač. Dakle, vi smenjujete u septembru, zapravo oktobru. Pa oktobru. Pa da, smenjujete čoveka koji koncipirao i tu 150. sezonu da bi došao drugi čovek da je tako ruinirano od strane Dejana Savića i upravnog odbora sprovede. Juga Radivojević mu daje ostavku. O čemu se tu radi? Na čelu drame Narodnog pozorišta, na čelu Narodnog pozorišta u ovom trenutku se nalazi tehničko lice, to je Jasmina Zotović, koji inače izvršni ili operativni direktor... Operativni, ja mislim. Operativni direktor Narodnog pozorišta. Dakle, sam ovaj niz postupanja Dejana Savića govori vam o nesavestom, kako bismo sad to formulisali, mislim, to je potpuno jasno. Rekla sam, postoji mehanizam, postoji sat, ali ne pokazuje tačno vreme. Mi smo u centru apsurda i besmisla i urušavanja te institucije. To se vidi golim okom. Dejan Savić da odgovori zašto na sajtu Narodnog pozorišta ne postoji demanti Željka Hubača,
Da li je taj sajt sajt svih nas zaposlenih ili je to njegov privatni sajt gdje se samo on oglašava? Tanja, nećete mi zameriti ako kažem ja razumem, naravno, ali vas molim zbog naših gledalaca da to objasnite. Vi dosta emotivno sve ovo pričate, taj vaš lični doživljaj, da kažemo, besa možda i gneva, jel? Na čemu se sve temelji? Prosto da kažemo gledalcima, jer da se ne stegne prosto utisak da postoji neki lični animozitet. Ili ako postoji, da čujemo koji je razlog. Čekajte, ako naš upravnik Dejan Savić nastupa u medijima, i prvo je pokušao da celu priču zaokrene ka politici. U jednom mediju? Tako je. Tako što je dva medija, TV Happy i TV Pink. Znači, bira medije. On nam se iz medija obraća tako što je zavrteo priču da iza ovog našeg bunta, protesta, otpora prema uništavanju kuće u kojoj radimo, stoje politički elementi, neke aveti prošlosti koje žele da pljačkaju Narodno pozorište. Na taj način on je nas ponizio jer nas smatra kao da smo mi nekakvi trbuhozborci, da mi nismo ličnosti koje govore u svoje ime, a iza nas stoje naša dela. Drama Narodnog pozorišta, to naši gledalci moraju da znaju, pokriva 2/3 repertoara Narodnog pozorišta. Dakle, svakog meseca 30 predstava se izvede na sceni Raša Plaović i od 12 do 15 predstava drame na velikoj sceni. Ostalo je balet, te termine deli balet na velikoj sceni. Dakle, mi smo najmanji sektor u Narodnom pozorištu, 73 nas je... Da, 77 je zaposlenih. Dakle, mi u smislu sindikalnog organizovanja nemamo vidljivost, reprezentativnost. Mi smo 10% od ukupnog broja zaposlenih u Narodnom pozorištu, a nosimo 2/3 programa tog pozorišta. Ovaj program su potpisali prvaci Narodnog pozorišta, dakle oni koji staju na scenu. Nije umetnički šutati, o tome govorite, 500 ljudi je potpisalo, ja? Da, ali to su i ljudi koji nas podržavaju. Znači, javnost je prepoznala ono što očigledno nije u stanju da prepozna Dejan Savić, pa da podnese ostavku, ili ono što nije prepoznao upravni odbor, koji je u svom saopštenju rekao otprilike da je Jugra Divojević... Ne uvažava odbijanje Jugra Divojevića. Tako, nešto. Odnosno da je po njima pravno formalno još uvek Jugra Divojević. To je bilo prošle nedelje, iako je Jugra Divojević javno dao ostavku i uputio je pismo elektronskim putem Dejanu Saviću, ali kao nešto nije bio potpisao aneks. I tad je upravni odbor preporučio da mi svi lepo zajedno sednemo i da se dogovaramo, kao da je ovo pitanje nekakvih pregovora. Kao da, znate, kad kuća izgori, nenormalno je zvati vatrogasca da on pali kuću, da bude vatrogasac. Dobro, ali zašto je dozvoljeno da kuća izgori? To je pitanje svih pitanja. Da li se možda moglo ovako ujedinjeno reagovati ranije? Slobodane, vi imate jedno takođe, možemo reći, neprofesionalno loše iskustvo u inostranstvu. Ja ću vas podsjetiti jer hoćete da o tome kažemo nekoliko reći. Pa možemo, hoću. Da, evo, jeste to odgovor na vaše pitanje. Da li se ansambl ovako i ranije bunio? Jeste. Baš za vreme prvog mandata Dejana Savića došlo je do jednog nemilog incidenta kada je urušen ugled naše države, naše kulture, srpskog pozorišta u Francuskoj. Mi smo imali jednu koprodukciju sa Teatrom de la Ville, to je elitno parijsko pozorište Sare Bernard, 14 prodatih predstava pre premijere, dugo smo radili predstavu, i nekako je ta čitava koprodukcija sa Francuzima imala tri nedelje, tri puta po dve nedelje gostovanja po Francuskoj. Tekst je bez reči, znači za francusku publiku, i čitava priča je bila zapravo i bazirana na predstavljanju naše kulture tamo u Parizu za francusku publiku. Ugovor je raskinut. Izbio veliki skandal i onda smo se mi kao ekipa prvo pobunili, a onda se priključio i ostatak ansambla i krenuo je rat jedan preko medija. Prvo je to počelo tako to mojom izjavom koja je bila da će da me otpusti, ali ipak neće da me otpusti i da ne bi smeo više po medijima da pričam. Onda sam ja nastavio da pričam i izlazila su različita saopštenja, to je trajalo nedeljama, bilo je vrlo mučno jer se tu dokazivalo da mi nismo sposobni da uradimo predstavu, da je reditelj nije sposoban, da se sve to toliko laže i toliko upliće u nekakve kučine da je meni bilo gadno više da u tome budem. I vi ste onda uradili šta?
Pa mi smo se pobunili i pisali smo pisma i ministarstvu i francuskom ambasadoru koji je, pošto zbog francuskih koproducenata, i u medijima se vodio veliki rat u kome se stalno podmetala nekakve laži kao ovo sad za politizaciju. Tada smo bili optuženi da mi hoćemo da idemo u Pariz i da mi glumci nismo bili u Parizu pa hoćemo da nam eto malo lepo bude. Vi dakle hoćete da idete u Pariz, a Aca Stamatović sa Dejanom Savićem hoće da ide gde ili je gde išao? Moram samo da završim. Ključna stvar oko svega ovoga je bilo to da se po medijima, naravno, oni su uspeli da dokažu tu svoju tezu. Rukovali su se ambasadori i ministri, mediji više o tome nisu pisali. I šta se desilo? Eto, oni su pobedili. Kad posle 6 mjeseci, godinu dana, 105.000 evra kazne. Zašto? Zato što je sud utvrdio da nije baš Matarić kriv, nego narodno. Mi smo raskinuli ugovor. A platili smo mi, građani Srbije. Mi smo platili. Ministarstvo je platilo 105.000 evra. To je zataškano na početku njegovog mandata. Niko o tome nije pisao. I kako je taj čovjek tako blizak svim tim političkim partijama? Eto, tad je bio Kojedinović, sad je neka druga opcija, pa otkud smo mi onda politički instruirani kad je on blizak vlastima i to raznim političkim strankama? Tanja, da li ste vi znali, recimo, kada je prvi upravni odbor bio na čelu sa predsjednicom Jelenom Kajgo, ljudi su naravno dali ostavku, svi vi se toga sećate, upravni odbor je 5+2, tako je koncipiran. Evo sada je Aleksandar Gatulica, predsjednik upravnog odbora, također neće da govori ništa za javnost. Kaže dok se ne stišaju strasti ili sve je rekao. Kako ste vi saradnju imali sa prvim upravnim odborom? Kako imate sa ovim sada? Dozvolite mi samo još i ovo da vas pitam. Da li postoje neke osnovane sumnje da se dešavaju i neke novčane pronevere u vašoj instituciji? Dakle, da nije samo problem etičko pitanje, programsko pitanje, kadrovsko pitanje itd. Da li postoje neke sumnje? Jer vi se sećate da je prošli ministar Ivan Tasovac poslao državnog revizora upravo da izvrši kontrolu u Narodnom pozorištu. Stigao je izveštaj revizije po kome je bilo određenih propusta i proneverena novčana sredstva koje nisu mala. Mesec dana nakon toga stiže korigovan izveštaj da je sve u redu. Pitala sam za reakciju vas i vaših kolega u tom trenutku. Vi nas ovog trenutka zapravo pitate zašto se ovo što se sada dogodilo nije dogodilo ranije, ako mogu da razumem vaše pitanje. Da li vi smatrate da je dobro što se ovo dogodilo ili da mi snosimo neku krivicu što nismo reagovali pre nekoliko godina? Evo, ja ću vam odgovoriti, pa vi posle meni. Vola bih da čujem vaše mišljenje, zato što od početka razgovora stiče se utisak kao da nam prigovarate zašto se ovakav bunt nije dogodio ranije. Upravni odbor na čijem čelu je bila Jelena Kajgo vrlo dinamično je istupao braneći interese Narodnog pozorišta, interese umetnosti, taj upravni odbor niko nije imao da čuje. Je li tako? To o čemu vi sada govorite bilo je objavljeno u NIN-u, mislim da je to tekst Radmile Stanković. Tako je. Posle toga postavljen je novi upravni odbor, ili tako? Drama Narodnog pozorišta je 4 godine radila fantastično. Mi smo umetnici, mi nismo ekonomisti, mi nismo matematičari i niko od nas ne zna u ovom trenutku sve pipke te hobotnice koja čini poslovanje Narodnog pozorišta. Neke stvari se dešavaju, vi ih ne primećujete, a onda odjednom vi počnete da primećujete posljedice određenih činjenja. Zašto su naši klaviri kao ranjenici razlupani na sceni drama? Zašto naše scenografije koje puno koštaju, ova država daje ozbiljna sredstva za finansiranje programa Narodnog pozorišta? Vrhunski scenografi prave scenografije u dogovorima sa rediteljima. Zašto su te scenografije kao ranjenici posle 4-5 izvođenja? Organizacija posla u Narodnom pozorištu, koordinacija između sektora, organizacija lanca odgovornosti, to je posao upravnika pozorišta, da organizuje sve te sektore, da rade tako savršeno kao što izgledaju naše predstave kada su odlične i savršeno izvedene. U Narodnom pozorištu nikada probna sala i scena na kojoj se igraju naše predstave nije postala epicentar dešavanja u pozorištu. To što se dešava u probnoj sali, to što se dešava na sceni, što čini naš život i naša umetnost, uvijek je nekako sa strane. Uvijek je nešto drugo bitnije. I onda kad
to osipanje postane toliko jasno i za javnost prepoznatljivo, moguće istupiti ovako kao što smo mi istupili. Dobro, a da li je tačno da su problemi sa Savićem imali u pozorištu svi koji, kako naš narod kaže, izvinjamo se njemu, nisu išli na ruku, je li to tačno? Pa, sad mi treba da se nađemo na terenu, rekla kazala, ja izbegavam da pričam o bilo čemu što nije činjenično potkrepljeno. Ne želim da uđem u reality Narodno pozorište, ta vrsta reality rašamonijade sa prezrenjem je odbijam, jer mislim da je činjenica koja treba da skrene pažnju javnosti upravo to što su nosioci repertoara Narodnog pozorišta, reditelji koji su stvarali predstavu u Narodnom pozorištu, saradnici, kostimografi, scenografi i tako dalje, sva ta imena o kojima pričamo, ako ti ljudi kažu da ne pristaju na Savićeva Potemkinova sela, ako ti ljudi stanu sa punom svojom odgovornošću i delom koje je njihova biografija, pa šta više je potrebno od toga da bi bilo prepoznato da u Narodnom pozorištu je nešto iskočilo iz zgloba? Dobro, da li vas Slobodan iznenadilo to što Jugra Divojević nije prihvatio da zameni Hubača? A recimo, vaša koleginica Vanja Eidus kaže to je delimično moralan čin. Da, neobična konstatacija da je moralan ili je nemoralan. Ne znam u kom kontekstu i šta je ona mislila. Ja smatram da jeste moralan čin. Ako je motivisan ovom situacijom koja je sada u pozorištu, nažalost, desilo se da se ansambal u tom trenutku podelio. Sada više i nije toliko podeljen ansambal, jer svakog dana sve više ljudi prepoznaje situaciju i da ovo postaje problem svih nas zaposlenih u kući, ne samo smene Željka Hubača. Ali u to vreme je ispalo tako, eto, mi smo se podelili i to nije dobro, zbog toga što se jedan ansambal umetnički raste samo ako mi možemo godinama da sarađujemo. To je ulaganje, to je domaćinski voditi kuću ne samo u novcu, nego razumeti suštinski kako umetnost funkcioniše. Meni je neprihvatljiv umetnički upravnik koji ne razume umetnost, koji ne razume da prepozna da li je nešto dobro ili loše i koji će zbog svog ličnog interesa da posvađa ansambl i da se koristi i lažima i nečasnim stvarima i podmetanjem i nitko. On kaže da razume i kaže da ste svi vi, evo ja ga citiram, ljubomorni na njegove uspehe. Pa to su naši uspehe. Pa to su naši uspehe. Shvatite kakve budalaština ta izjava. Mi smo ljubomorni na nas sami. Mi smo dobili te nagrade. To je stvarno smešno. A koliko nagrada? 110 ili tako? 107. Balkanski špijun sad u Zaječaru je 107 ili 108 nagrade. A kakve su reakcije u regionu? Ja pretpostavljam da se vama jesu javile kolege. Pa evo pogledajte sajt. Imamo toliko podrške od Slovenije, Hrvatske, Bosne, sindikata iz kolega iz Srpskog narodnog pozorišta i mnogih javnih ličnosti koje su se u svoje ime podržale. Sada ima oko 500. Dobro, ali šta, sa kojom biste, Tanja, vi konsekvencom krajnjom bili zadovoljni? Prvo, smena Dejana Savića, postavljanje i smena upravnog odbora. Zato što mislim da upravni odbor nije odgovorno postupio u trenutku pisanja tog njihovog saopštenja i prvog zasedanja, jednostavno previdili su faktor realnosti. Odbili su na neki način da aktivno učestvuju u rešavanju problema Narodnog pozorišta, samim tim na neki način oni su naš bunt, naš protest kvalifikovali verovatno kao neku blažu krizu. Dakle, odbili su da budu realni, odbili su da žive i da budu odgovorni u ovom trenutku. Ovo dobijanje u vremenu, ovaj protok vremena, ja razumem kao jedan prostor u kojem se u Ministarstvu kulture ozbiljno razmatra ova priča, a pročitala sam danas izjavu premijerke Ane Brnabić da ukoliko upravni odbor ne razreše ovu situaciju, ni Ministarstvo kulture, da će ona reagovati i to vrlo brzo, da prepoznaje značaj institucije Narodnog pozorišta, a ja sam iz te izjave shvatila da premijerka prepoznaje ovo što mi govorimo, a što upravni odbor nije prepoznao. Dakle, smena Dejana Savića, smena upravnog odbora, povratak Željka Hubača na mesto direktora drame, da čovek sprovede sezonu koju je koncipirao i da se jednom u ovoj zemlji kaže dosta na to kažnjavanje uspeha.
ne bi bilo podrške iz regiona, da Narodno pozorište nije bilo na međunarodnim festivalima, da ne bi se znalo šta se radi u Narodnom pozorištu. Znate, mi ovde volimo, kažemo, mi smo zaposleni u Narodnom pozorištu. Dobro, pa šta? Narodno pozorište, mesto tradicije i modernosti, relevantno je ne kao zgrada, kao muzej, već kao živo mesto, kao agora u kojoj se društvo preispituje. To je mesto savremenosti. I ako idete na festivale međunarodne, ako ste vidljivi u regionu, vi ste najbolji ambasadori ove zemlje i reprezenti kulture i umetnosti. I to je ono što se u regionu i prepoznalo, da smo mi na neki način za ove 4 godine u kontinuitetu imali predstave koje su i estetski, i umetnički, i društveno relevantne. I to je ono što se u regionu prepoznaje. Pošto je to bilo 4 godine uspeha, znate, bilo je divnih predstava. Dobro, ali da li se taj uspeh meri prevashodno kvantitativnim pokazateljima ili kvalitativnim? Pa nam pokažite razliku. Imamo jedno i drugo. Dakle, pune sale, brojne nagrade i tako dalje, kvalitet koji je potvrđen od strane SNAF-a. Imamo jedno i drugo, znači s jedne strane ima nagrada sa prestižnih festivala iz regiona koje nisu nekada, znate, naklonjene baš da vi dođete u Zagreb, pa da sad Narodno pozorište iz Beograda dolazi, to uvek bude, znate, to je jako pipava stvar. I onda mi, evo, Tanja je doživjela takav fantastičan uspeh sa Ivanovim, takve kritike, znate. To je nešto što se na umetničkom planu prepoznaje, drugo, pune sale. A kako ste reagovali, Tanja, kada je budžet smanjen za 30% budžet za produkciju za 2018. Jer to značajno umanjenje ili ga niste ni osetili? Pa kako nismo, mi pričamo o oduzimanju sredstava sa pozicije repertoara drame koja su prenamenjena na gostovanje baleta u Italiji i na predstavu Pluto. Kako vi odgovorno poslujete ako ostavljate dramu bez premijere u jubilarnoj sezoni do aprila meseca? Znači, to je ubijena sezona što se tiče premijera. Ljudi ne znaju. Znači, sezona se planira unapred. Godina se planira unapred. Direktor drame, znači, postavlja repertoar i ima dogovore sa rediteljima. Reditelji, znate, imaju svoje vreme. Scenografi imaju svoje vreme. Neko se obavezao da će u određenom terminu režirati u Narodnom pozorištu. Znači, dogovori su postignuti, a onda se sve to sruši. Pritom se ne uvaže argumenti Željka Hubača, on se zvanično ni ne obavesti o tome, nego čuje, onda on njima piše pismo. Ma da vam kažem, to je kao nekakva diplomatija koja stalno ne funkcioniše. Znači, taj lanac odgovornosti mora da se dovede u pitanje. Sve što je Željko Hubač rekao kao argument u svoju korist, to nije objavljeno na sajtu Narodnog pozorišta. Dakle, ovo što priča Dejan Savić, to je zamajavanje javnosti. Kao što je i pismo upravnog odbora, takođe zamajavanje javnosti. Ono što je bitno, to je da mi očekujemo reakciju Ministarstva kulture. Mi smo u Medija centru istupili 19. oktobra. Evo danas je koji? 30. I očekujemo ove nedelje rasplet, jer svaki dan je ovde dragocen. Dobro, vi očekujete rasplet, da li vas iznenađuje da je ministar kulture Vukosavljević recimo nije reagovao? Doduše, on jeste jednom reagovao kada su u pitanju bili reality, a onda ga nema. Jeste, reagovao je. Reagovao je, nije tačno da nije reagovao. Bio je na... Rekao je da ministarstvo kulture prati krizu u Narodnom pozorištu. Ali da neće iskreno reagovati, jel? Pa ja i ne očekujem da Ministarstvo kulture reaguje u roku 24 časa ili 48 sati, smatrala bih neozbiljnim. Ja mislim da je sasvim u redu da prođe i 10 dana i 2 nedelje najviše, mislim, to govorim sa ove strane, a da reakcija bude prava. Ja sam protiv ishitrenih, ali mislim da je dovoljno signala došlo iz Ministarstva kulture da možemo da zaključimo da prate dešavanje u Narodnom pozorištu. Dobro, Slobodane, da li ima vaših kolega zaposlenih u Narodnom pozorištu koji recimo primaju platu godinama, možda decenima unazad, a skoro nikada nisu angažovani? Pa ima, kako da nema. A kako to objašnjamo? Pa znate šta, to je jedno teško složeno pitanje. To je ovako, kako da vam kažem, taj argument za smenu Željka Hubača između ostalog je bio nedovoljna uposlenost ansambla.
Što nije tačno? Znate šta, dok je Hubač za te 4 godine radio, je povećan procenat broj ljudi koji su radili. Ali to je problem koji postoji jako dugo u Narodnom pozorištu. I njegovi su koreni složeni. Nekada je to, znate, svaki direktor drame ima svoju neku ekipu koju voli. Pa sam ja sad kod jednog direktora drame više angažovan, kod drugog manje. I mi ne govorimo sada iz tih ličnih pozicija. Naravno, bilo je nepravda, siguran sam, i da ima puno kolega koji su zaslužili da imaju i bolji i veći repertoar i karijeru, ali te se, kako da vam kažem, nepravde dešavaju, to nije sada to pitanje. Postoje ljudi koji odbijaju da igraju, kojima je mala uloga, on hoće da igra samo veliko, ako dobije manju ulogu, on vrati ili ode na bolovanje. Ima i takvih slučajeva. Znači, ne može se ništa generalizovati. Jako mora da se pazi na tu temu, jer upravo je tu teren gde mi Savić hoće da me posveze. Dobro, ali znate šta, ja razumem vas. Ne radi se o tome da mi mrzimo sada drugi deo kolega koje ne igraju. Neki su, svaki glumac voli. Da, ali upitno je sada to odbijanje. Vi to možete, evo, možda i u ime svojih kolega, prevashodno u ime svoje profesije, govoriti o tome odbijanje uloga zato što je mala ili ovakva ili onakva, a pri tome, evo Tanja se ne slože sa mnom, postavljaš šta hoću da pitam, da se finansirate od para koje su para građana ove zemlje. Da, pa to nije, naravno, to nije popularno, niti mi to u suštini pravdamo, jeli. I to je neka negativni uzrok tog problema, ali ja samo govorim o tome da postoji i ljudi koji nisu dovoljno iskorišćeni i koji se sada osjećaju možda malo ugroženo i oklevaju da nam se priključe zbog... Čini mi se da negodujete. Zašto kažete? Ne, ne negodujem. Samo mislim da funkcionisanje pozorišta i priča umetnosti je složena priča i ja se nikad ne bih usudila da pričam o atomskoj fizici u javnosti, niti o operaciji mozga. Dakle, postoje neke teme koje su usko profesionalne i koje mogu biti veoma uspešno iskorišćene za manipulaciju. Dakle, glumac ima pravo da odbije ulogu. Ukoliko ne može da ostvari kroz tu ulogu određenu umetničku vrednost, postoje nešto se zove i pogrešna podela. Ono što je bilo bitno za ove 4 godine, to je da su reditelji imali slobodu za jedan maksimalistički pristup, odnosno da prave podele za koje su duboko verovali da je to upravo ta podela koja vodi do ospoljenja umetničkog htenja tog reditelja. Da ja nisam imala slobodu da Nikola Ristanovski bude Ivanov, da nisam imala slobodu da Ljubomir Bandović bude Ilija Čvorović, moja podela ne bi bila maksimalistička podela i pitanje je da li bih ja te predstave radila, a vidimo da su te predstave koje se igraju na kartu više u Narodnom i da ih prate odlične kritike. S druge strane, postoji nešto što se zove nepravda. Pozorište nije, nijedna umetnost nije pravična na način na koji mi želimo da to funkcioniše u našem građanskom svetu. Razumete? Neko se nekom dopada, neko se nekome ne dopada, ali ja postavim pitanje šta je sa kolegama koje deceniju i više nisu stali na scenu. Zar je moguće da se nikom nisu dopale? Možda je problem u njima, a ne u upravama. Ne može direktor drame da natera reditelja da nekoga uzme u podelu, ali može, naravno, da misli o ljudima koji ne igraju. Recimo, evo, Danijela Ugrenović, divna glumica, igrala je do 2000. godine u puno predstava nastavne uloge. I onda odjednom 10 godina, 8 godina ništa. Kad sam bila direktor drame, pozvala sam je da vidim o čemu se radi i uzela je onda u podelu kad sam radila Zle duhe 2011. Evo sad igra divno u Ivanovu, u Bolivudu. Znate, svaka priča je priča za sebe. Drugo, to ima i naših bolesnih kolega. Dakle, sa punom odgovornošću ne treba plasirati u javnost priče koje mogu da se trivializuju i koje nisu zapravo prava tema. Da li je opravdano, Slobodane, da sve što se recimo nabavlja za Narodno pozorište prolazi kroz neke tendere, procedure, administrativne itd. Da li to čitav proces usporava, da li je to u skladu sa zakonom ili je to manipulativan prostor da se zakon upravo krši? Pa znate šta, evo recimo mi imamo pravnike u pozorištu i zašto spoljni saradnici ne potpisuju ugovor sa njima nego sa nekakvom agencijom. Ono su kao na leasingu. Da, bila je ta neka agencija koja se čak nije ni bavila, nije bila registrovana za
kulturu, jel, nego za obezbeđivanje, security. Security, razumete? I onda se dešavalo da njihov, oni nisu registrovani, za, pa smo mi tako na leasing ili uzimanje, mislim, nemaju uopšte formalno ni pravno ugovore prilagođene umetničkim. Ja. I onda se kasni. I onda imate u baletu, recimo, nije 6 mjeseci stigla honorar, plata, oni nemaju šta da jedu, na primjer. Bilo je slučaj da je devojka pala u nesvest od gladi. To je bilo to vreme kada su oni štrajkovali. Onda, javne nabavke za sve i svašta, ok, možda to zakon stvarno to i traži, ali mi imamo u pozorištu službe koje to rade. Imamo marketing, zašto nam treba Glob i Zečica? Imamo marketing i imamo ugovor sa RTS-om, a oni raskinu ugovor sa RTS-om, zašto? To ćete nam pomoći da razumemo, Zečica ili šta je već neka mis, čega mis, mis Hrvatske je bila ili nije, nije ni važno. Izvesna Mirela Krajinović. Dakle, ona je angažovana u oglašavanju i drugim medijskim aktivnostima u vezi sa Narodnim pozorištem. Pa nam, Tanja, objasnite sada, je li to problem ili nije problem? Problem je što Dejan Savić, upravnik Narodnog pozorišta, ne poznaje sistematizaciju radnih mesta i on je tvrdio da mi PR-a nemamo. A imamo Oliveru Živković i Tanju Konstadinov, čijim rešenjima, jel da piše koje poslove one obavljaju, i svi mediji znaju ko su one. Dakle, to je Olivera Živković, je naš PR. Savić je tvrdio da mi nemamo. Ova Mirela Krinović se predstavljala tamo u Atini kad je bila, ne znam u kom svojstvu, kao PR. Narodno pozorište, odnosno Dejan Savić, je potpisao ugovor sa tim časopisom Glob, koji ni po čemu nije bitan za kulturu ove zemlje. To je časopis koji se deli po avionima, po ambasadama i tako dalje, koji tromesečno izlazi, znači 4 puta godišnje oni objave repertoarsku listu Narodnog pozorišta. Šta je sa ostalim mesecima? Znači, zašto baš samo ta 4? I tekstove tipa Maestro Dejan Savić. Dakle, to je neka promocija Dejana Savića, ali šta je bitno? Da taj časopis, odnosno gospođa Mirela Krinović, da ona svakog meseca dobija 20.000 dinara od Narodnog pozorišta, a tolika je plata naše garderobera. U Narodnom pozorištu, da bi jedna predstava funkcionisala, sve mora da bude na svom mestu. Garderoberi, šminkeri, vlasuljari, to je jedan mehanizam. Ti naši krojači koji za godinu dana sašiju po 1000 kostima, ti ljudi primaju jako male plate. I to što je dok administracija prima mnogo, mnogo veće. Dakle, sve je na glavačke postavljeno. Razumete, sve je na glavačke. Nešto od toga je rezultat neprepoznavanja specifičnih delatnosti u kulturi. Ali dozvolite mi samo da vas pitam, kažete sve je na glavačke. Ko je radio sistematizaciju onda radnih mesta, ko je sve na glavačke? Sad se radi nova sistematizacija, ti neki koeficijenti nešto nisu bili u redu. Mislim, ne pitajte mene za sve te finese, pozovite Ivanu, koja precizno zna sve te stvari koje se tiču i našeg sindikata i sindikalnih pitanja i funkcionisanja sistema. Ja mislim da smo mi ovde došli zbog toga što u svetu može savršeno sve da funkcioniše. Ali ako vi povredite umetničku supstancu, suštinu, razlog postojanja jedne institucije, onda tu više nema ovakvih priča. Mi smo postavili pitanja upravnom odboru, odgovore nismo dobili koje se upravo tiču poslovanja. 7 dana je proteklo i mi smo očekivali da ćemo dobiti te odgovore, mi ih nismo dobili, mi ta pitanja sad šaljemo u ministarstvo. To su pitanja koje se tiču poslovanja, tih troškova, ko je kako dobio varijabilu, gde su išle pare, zašto je ovo ovako, a ne onako. A da li ste tim povodom možda angažovali recimo pravnike, neki pravni tim koji će vam pomoći da se sa tim izboriti? Jesmo. Dobro. Ali mi sad nismo na terenu sindikalnih pitanja. Sad smo na terenu apsolutne vidljivosti urušavanja institucije kakvo je Narodno pozorište, a ovaj bunt i ove podrške koje smo dobili ne bi bilo da ljudi iz kulture masovno nisu prepoznali šta znači smena Željka Hubača i kakav je to atak na repertoar. Jednu pozorišnu kuću čini repertoar, odabir drama i odabir umetnika i saradnika koji...
ali rade na umetničkoj priči. Da li je uspeh Hubač, a govorite oboje da je postigao veliki uspeh, jer je, evo, potkrepljujete to argumentima i činjenicama, dakle ništa nije sporno, postigao repertoarskim akademizmom ili komercijalizacijom ili nekim smelim umetničkim potezima? Recite mi, gde ste čuli te formulacije? Kakav akademizam, kakav ove, mislim, ko je ove... Baš je suprotna stvar. Negde je... Evo, polako nam objasnite, našim gledalcima, nemamo nikakvu zlu nameru, prosto da ljudima objasnimo, da shvate. Evo, ajde da prevedemo onda šta je akademizam. To je, recimo, dođete na predstavu i vidite neku predstavu koja je na neki način kao da je uprizorila literaturu. Što da deca čitaju, Vrati mir ili ne znam koje delo, eto, neka ga gledaju. Znači, to je akademizam u smislu ispričati jednu priču onako kako mi vidimo nekakvim starinskim konzervativnim sredstvima. Ono što je Željko radio nije komercijalizacija, mi nismo radili, osim tog akademizma, nekakve jeftine komedije kojima hoćemo da napunimo salu. Nego upravo birali smo, mislim, Željko je birao tekstove koji su važni, koji su se i ranije igrali u Narodnom, nije to, ali je njegov koncept bio zvati reditelje koji će preispitivati te teme i postavljati ih na način kako je savremenom gledaocu razumljivo, zašto je ta tema i dan danas... I da korespondiraju sa trenutkom, jel tako, društvenim u kome živimo, Tanja? Da razumemo zašto. Da li mi onda možemo, recimo kao evo gledaoci ili ljudi koji vole Narodno pozorište, da možda zaključimo da su se vladajuće, recimo, strukture u ovoj zemlji upravo uplašile ili imaju zazor od takve repertoarske politike koja može da probudi svest kod ljudi, koja može da pokrene... Pa da vam kažem, svaka dobra predstava je dobra zbog toga što je živa, što na jedan živ način uspostavlja veze sa stvarnošću, sa određenim trenutkom. Dakle, ja ne mislim da jedna predstava mora da ima političku neku temu da bi bila društveno relevantna. Ja smatram da je svako umetničko delo relevantno samim tim što je umetničko, ali treba stići do umetnosti. Razumete, ne postoje viši i niži žanrovi. Najbolje predstave u ovoj zemlji koje publika vola da gleda, koje su bile i najgledanije, setimo se Pozorišnih iluzija, Bureta Baruta, pa to su bile predstave koje su bile vrhunska umetnost i vrhunski gledane. U Narodnom pozorištu pun je, evo, koliko igramo Zle duhe od 2011. Ili 12. Rodoljupci također, da ne zaboravimo, Rodoljupci je izuzetna predstava. Sve naše predstave su koje su vredne, one su gledane. Rodoljupci su sjajan. Posle Mijačevih Rodoljubaca, koje je radio u Jugoslovenskom dramskom 87. ili 88. godine, Urbanovo, Andraša Urbana, čitanje Rodoljubaca je zaista izuzetno. Eto, to su dve predstave Rodoljubaca koje su zaista fantastične. Nije dovoljno staviti jedan naslov. Ne garantuje tekst drame ili dramatizacije romana kvalitetnu predstavu. Morate znati kog reditelja pozivate, kojim estetikama želite da se obratite današnjem svetu i današnjoj kulturi, današnjem čoveku. Tako da te priče, komercijalizacija, to je banalno neko podmetanje. Drugo, ne postoje više i niže žanrovi. Da, može se igrati komedija, ali u komediji je mnogo istine ukoliko je ta komedija se stvarno uradi na pravi način. Ali postavili ste jedno pitanje malo pre i hoću da odreagujem. Da li vlast ne prepoznaje ovaj naš protest? Opasnost, eventualno. Ne, ovdje se radi o našem upravniku. On ne prepoznaje. Nije niko iz vlasti došao i rekao nemojte da radite Rodoljupce ili nemojte ovo ili ono upravo. On je to sam. Pa nije rekao ni Dejan Savić nemojte da radite, da ne brkamo stvari. Ne, nema cenzure, nego on ne prepoznaje. U Narodnom pozorištu nije bilo zabrane od strane Dejana Savića da kaže ne može ovo da se radi ili ovo može da se radi. Dakle, toga nije bilo i bilo bi vrlo nefer pričati da je nešto zabranjivano na taj način. Ali i to što se Dejan Savić nije mešao u rad direktora drame u smislu izbora naslova, to je dobra vest. Loša vest je što nije umeo da organizuje rad Narodnog pozorišta, da umetnici mogu u punom kapacitetu, bez muke, da se samo bave umetnošću, a da se ne bave drugim stvarima kako bi stigli do predstave. A da li ste vi u cijelom ovom problemu negde možda prepoznali nepotizam? Da li ste negde prepoznali problem poltronstva? Da li ste...
Toga uvek i svude ima. Negde prepoznali mnoge druge probleme. Ja mislim to sad malo lično, ali moram da kažem da ja to prepoznajem u njegovom karakteru u odnosu na sve te političke stranke, na ministarstvo koje se smenjuje od te 2005. Znači, on je svakoj političkoj partiji bio blizak. Znate, kad je Dejan Savić rekao da će na proslavu pozorišta 22. novembra doći Aleksandar Vučić, on je taj koji probao da se sakrije iza predsednika države, najavivši njegov dolazak 22. novembra. Dakle, on je potegao taj politički argument. Ja mislim da Dejan Savić je ne politika ove države koja će se sad štititi, jel? To je čovek koji je dirigent u Narodnom pozorištu i ne vidim u čemu je problem da on i dalje bude dirigent u Narodnom pozorištu, a da ne bude upravnik u Narodnom pozorištu. Dakle, ja ne bih dizala pitanje Dejana Savića na vrhunsko političko pitanje kao da je Dejan Savić stub odbrane ovog režima. Ako padne Dejan Savić, to je... Ne znam šta. Režim neće pasti. To je pitanje zdravorazumsko i to je pitanje dobronamernosti. To je pitanje stvarno elementarne neke kulture prepoznati da Dejan Savić nije Narodno pozorište, ali da Dejan Savić jeste čovek koji Narodno pozorište vodi pravo u sunovrat. Taj ko želi ostanak Dejana Savića, on ne želi dobro Narodnom pozorištu i ja bih tu priču na taj način zaokružila. Apsolutizma možda imaju ovoj instituciji kulture ili ga nema. Znate kako je taj apsolutizam, evo, rekao sam vam na početku, znači, decite, već je apsolutizam kad on mene preti. Mislim, razumete, ja nešto kažem, izrazim neko svoje mišljenje, to se desilo i sada, Hubač je rekao jednu činjenicu, finansijsku, i bio je odmah kažnjen. Znači, ta vrsta apsolutizma, da, i manipulacija u suštini ljudima zarad lične koristi. On možda nije zakon prekršio, ali on nije dostojan da bude na tom mestu. Dobro. I moramo da prepoznamo te pojmove dostojnosti. Znači, reči da ponovo dobiju svoje prvobitno značenje. Šta je to savest, šta je čast, šta je umetnost, šta je poštenje, šta znači biti dostojan da sediš na čelu jedne institucije, na čijem čelu je nekad bio Branislav Nušić, a potom i drugi veliki značajni ljudi. Veliki zadaci, Tanja, za čitavo društvo, ne samo za zaposlene u ovoj instituciji. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, ali evo ja želim na kraju ove emisije da ukažem gledaocima na još jednu važnu informaciju, jednu smatram vrlo relevantnu za cijelu ovu priču. Naime, smena Željka Hubača ne može da se ne posmatra u širem kontekstu, jer samo nedelju dana pre smenjen je vršio dužnosti direktora muzeja Nikole Tesle, verovatno vršio dužnosti direktora, verovatno najveći stručnjak za Teslino delo u našoj zemlji. Da bi na njegovo mesto bila postavljena Ivona Jeftić, ona je doskorašnja gradska sekretarka za kulturu i bivši vršioc dužnosti direktora Kulturnog centra Beograda, ali sa problematičnim učinkom. Gledali ste Srbija realno, hvala vam puno na pažnji i mi se vidimo za 7 dana. Prijetno.